Dobar dan, poštovani gledaoci. Nadamo se da ste uspeli tokom vikenda dobro da se odmorite i da ste spremni zakoračili u novu radnu nedelju, baš kao mi. I ovo je sjajna prilika da zajedno učinimo ovaj ponedeljak boljim i zanimljivim. Dobar dan i od mene. Ovo će biti jedno dobro popodne jer imamo sjajne muzičke goste. Adi Šoše, Vojaž, Aleksandra Mondenović. Tu smo da pričamo svemu što želite da čujete. Da, sjajni gosti sa nama, fenomenalna muzika, sport, ljubav i moda, to su naše teme danas. Ljubav i dobra muzika su uvek u modi i tako i počinjemo. Za početak Adi Šoše i naš jedan dobar bend i jedna topla pesma. Kuća puna naroda. Izvolite. Donesite ljep. Donesite so, najbolje vino za ovaj sto. Donesite smijeh, hiljadu pjesama par. Donesite sebe, meni na dar. Donesite ljep. Donesite zor, donesite pjesme o meni i njoj. Tu priču o sreći, tu predivnu laž, da ljubav ti vrati koliko joj daš. Nek mi Donesite ljep, donesite so, najbolje vino za ovaj sto. Donesite smijeh, hiljadu pjesama par, donesite sebe. Dobro nam došao. Došao. Početak emisije. Izvoli, udobno se smesti ovde kod nas. Kuća puna naroda, međutim puna i MTS dvorana. Nama je pun studio, danas naš studio, pun sjajnih muzičkih gostiju. Dobro nam došao jedan od najtalentovanih i najtraženijih pevača u regionu mlađe generacije. Bolje vas našao. Hvala puno stvarno na tim finim riječima. Ima još mnogo dobrih pjevača po meni, ali drago mi je što mislite da sam i ja. Ja ne znam, mi smo zaista čuli da kako se objavi da imaš koncert,
karte se rasprodaju za 2-3 dana. I obično kreneš sa jednom, recimo, MTS dvoranom i na kraju budu dve. Pa ide nekako priča jako lijepo, ono, moram reći. Pogotovo nekih zadnjih možda godinu i pol dana nekako. Baš imam osjećaj da je otišla priča nekako na par levela iznad nego što sam ja možda mislio da ono će se to sve dogoditi. Puno nekako se brzo stvari dešavaju. Ali dobro, ja sam zahvalan. Tvoja karijera zaista vrtoglavo ide, napreduje. Dakle, u celom regionu je to tako, ne samo ovde sada kod nas. A Kristina peva dugo. Krio je da peva dugo i od prijatelja. Međutim, evo odjednom sada... Ma mislim, ono, nije da sam ja to krio, nego... Nego sam imao trenu. Ma nisam smio pjevat, uživo meni. E, to nam je naša urednica Milica Vujović rekla. Znate li vi da je on imao tremu i da nije smeo da izađe na scenu? Ma to je bilo katastrofa sve do, ne znam, možda 20, možda 3. godine života otprilike. Prosto nisam smio pjevat ni ono pred roditeljima, maltene, ono, koje volimo najviše na svijetu. Nisam smio, jednostavno, ono, srce mi počne kucat, ono, ubrzano, jednostavno. To je bila neka moja, ono, moj neki, to je bio dar, hajmo reći, koji sam dijelio sam sa sobom. To pjevanje i ta muzika. Jer samo je tako i moglo. Nekako nisam mogao da se otvorim svijetu. I onda, valjda ne znam, valjda se meni dogodila ta neka kasna možda zrelost. Ja tako kažu, valjda, neki ljudi s kojima sam razgovarao. Koji su ti pomogli? Doktori neki, da. Neki doktori. Jesu ti pomogli zaista da prevaziđeš taj strah? Pa, jesu. Sigurno da su imali veliki uticaj, ali mislim opet da sam ja nekako sam nekako izgurao tu priču s tim strahovima barem. Nekako, ne znam, kad sam izašao iz te zone komfora jednom, nekako sam osjetio ono samopouzdanje da radim još nekako tu muziku na višoj skali, hajmo reći. I onda nekako, ne znam, nekako sam prevazišao. Sad te ne možemo skinuti sa bine, evo na tom se probi. Pa da, je ovdje bio mini koncert pre početka emisije. Ali obično kažu da taj strah od javnog nastupa je kao strah od smrti. Čak neki preteruju. Meni je bilo jako slično, bravo. Slično, jel da? Bravo, jednostavno strah koji prosto sam imao osjećaj da nikad neću prevazići. Jednostavno, to je bilo veće od mene. Ali eto, hvala Bogu da sam prevazišao pa da se družimo danas. Sada mi umiremo u lepoti tvojih pesama. A eto, dobro. Super. Mislim, nije mi drago što umirete, ali hajde. Ali čini se da je ta pesma od jeseni do proleća, je li tako? Da je ona u stvari bila ta ključna pesma gdje te šira publika upoznala. Ja mislim da je. To smo objavili početkom prošle godine. Mi smo imali prije toga neke pjesme koje su onako prošle lijepo, ali nekako od jesen do proljeća je prva pjesma koja se pjevala nekako, koju je publika pjevala zapravo. Ove prošle, možda nisu to bile ni te pjesme koje se tako pjevaju u glas, ne znam šta je bilo, ali od jesen do proljeća kad izašla, odmah se stvorila neka magija, neka energija i prosto samo nakon toga su dolazile nove pjesme, nove i onda se pojavila pjesma Najljepši cvijet, koja je ono eksplodirala i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, i u BiH. Koju ćemo nešto kasnije da čujemo. Kasnije, a da li je istina, to smo Stefan i ja saznali, da je Halid Bešlić u stvari uticao najviše na tebe, da ima tu neka priča? Je, ima veze. Meni je Nena moja kupila CD kao od Halida Bešlića. Ne znam sad koji je to bio album. Kaseta zapravo je bila, nije bio CD. Ne znam tačno koji je album bio, ali meni je to bio ono nekako... Mislim, nisam čovjeka nikad čuo prije toga, pa rekao, hajde da vidim. Boga mi, kako sam ga počeo. Tako sam bukvalno počeo, znači, sa njim. Onda su dolazili neki novi drugi pjevači, Toša Preski, Zdravko Čolić, Oliver Dragojević i onda sam... Onda sam uletio u taj svijet muzike. Tako je, tebe danas zovu Mladi Čola. Pa, eto, šta ja znam, jesu, hajde. Iako, znaš kako, Čola je Čola. Nije da mi nije drago, nije, da. Meni je stvarno drago, ali opet, ono, Čola je ipak, ono, nekako, meni je to, ono, jedna klasa veličina. Nekako, ne mogu da zamislim da se stvori neki lik koji je na tom levelu. Tako da, ono, ne bi nije htio da budem na tom, ono, previše volim čovjeka, majke moj, volim ga prosto. Tako da, eto.
Da, Zdravka svi volimo. Ma da, on je takav jednostavno. Pa, vidi, možete iznenadi kako je sve krenulo i ovaj uspeh sa dve dvorane pune. Možda Čola bude uskoro, što se tiče nivoa. Pa ne znam, ide priča stvarno brzo. To moram da kažem, to sam rekao zapravo, prebrzo nekako. Jer ipak ja nastupam tek 3,5 godine. Nije to mnogo vremena, iako stvarno se desilo u 3 godine mnogo toga, ali vremenski nije to mnogo. Tako da, šta će biti za 3,5 sljedeće godine, daj Bože da preživim. Vidjet ćemo. Ono što je interesantno, ti završio građevinski fakultet. Tako je, tako. Da, i kažeš da sebi ne možeš da oprostiš jednu stvar, a to je matematika. Zašto? Pa mislim, nije mi išla prosto. Nisam. Pa kako si završio taj težak fakultet? Uporan. Jednostavno, ja sam, imam valjda taj neki mentalitet takav jednostavno, kao psić kome baciš lopticu. I on ju mora ufatiti. Makar trčao za njom 15 godina, on će ju ufatiti. E, takav sam vjerovatno i ja. Mislim, nije da se poredim sa psićem, ali taj neki sličan mentalitet. Koliko puta si padao matematiku? Pa ja mislim 13 puta da sam je zviznuo, ali 14. sam je zato pokazao. Neće, ja ni 14 puta pas ništa. Deco, čujte i počujte, uporno se isplati. Tako je. Jednostavno, mnogo sam vremena posvetio i tako je to valjda u životu uvijek. Ako si posvećen nečemu 300%, valjda mora se desiti taj neki rezultat prije ili kasnije nekako. Eto vidiš, nakon matematike sve je krenulo. Pa bolje. Čak si promenio i frizuru. Jesam. Jao da, to bismo mogli da vidimo. Na početku te pamtimo kao jednog dečka, momka, mogli bismo reći. A ja ću zamoliti sada režiju da nam pusti, da pogledamo kako je to izgledalo. Da, ali ja moram da kažem da Adi najviše mrzi ta pitanja. Što? Ne, najviše mrzi da ga pitaš. A zašto si se ošišao? Pa ne, to sam odgovorio 1000 puta. Ma bilo mi vruće, mislim, iskreno. To je jedino. A ima još I onako nastup, ne moraš toliko da brineš da neke moje drugarice su rekli da ti bolje stoji ovako. Tako. Ako ti je to za utehu... Pa meni se isto nekako više sviđa. Lakše je nekako njegovat, lakše održavat. Ono je baš bilo... Evo sad vidimo i sada čupav ko... Beskućnik sam bio. Bilo je malo teško to sve njegovat. Mnogo krema, mnogo svega. I onda u jednom momentu stvarno sam bio ne mogu više. I skratio je i neću je vjerojatno nikad više puštati. Ali eto, fino je da vidim da sam nekad imao i takvu frizuru. Interesantno je. Rekao si negdje da je tvoja biografija filmska. Zašto? Pa iz više nekako razloga, ali prije svega što sam se pronašao u toj nekoj situaciji da se bavim ovim poslom, a do prije, ne znam, nije 10 godina, meni nije padala na pamet da bi se uopšte mogao baviti ovim, a kamoli mom okruženju nekom. Tako da, baš jedan roller coaster životni, u kojem se svašta nešto dogodilo, tako da, ko zna, možda nekad i knjiga neka se dogodi, film, dokumentarac. Apsolutno, ali nije vrijeme, mora se desiti još neki... Sad još mnogo iskustva, još mnogo događaja. Pa neki se stadion mora ogromni dogoditi, pa kad se to odradi, onda će imati smisla nekako kao napraviti. Ali o tom potom. O tom potom. O tom potom. Ima vremena, Maja. Do tada ćemo te čuti još jednom. Može. Najljepši cvijet. Najljepši cvijet. Tako je, to je pjesma koja je, ja bih se usudio reći, napravila najveći iskorak u mojoj toj karijeri. Pjesma koju vole i mladi, i stari, i žene, i muškarci, ma svi jednostavno. Mi je volimo, pa ovoga puta za nas i gledalce. Može, bit će mi drago. Izvoli, a vidimo se u MTS dvorani, naravno, na koncertu. Izvoli. Adi Šoše i jedan dobar bend. Kad jednom ne bude nas, kad nam se izbriše trag, negdje će pisati šta si meni bila ti. Uzalud godinama vrijeme zavarava, dani prolaze, a život kasi me. Još uvijek si želja pogledu moj, još uvijek te nosim u srcu.
se ljudi, mijenjat će se svijet, al ti ćeš uvijek biti moj najljepši cvijet. Kad zbrojim pobjede, oduzmem poraze, ovaj život vrijedilo je živjet samo zbog tebe. Poštovani gledaoci, gledate vaš jedan dobar dan. A naš sljedeći gost je mlad, ali već ima ozbiljan staž na muzičkoj sceni. On je pevač i glumac, izvođač koji ima jasan stav. Smatra da ako želiš da uspeš, treba da se izdigneš iznad svog ponosa i ega. Da li ga je taj stav doveo tu gde je danas? Snimio je duet sa Cecom koji je izazvao brojne komentare. Najavio je i da će se povući sa scene, tačnije otići u penziju u 25. godini. Da li je to sve tačno? Reći će nam Mihajlo Verujević, Vojaž. Izvoli. Mihajlo, pre nego da utvrdimo da li je sve ovo tačno, samo da rezimiramo kratko godinu koja još nije prošla. Dakle, toliko nastupa, toliko hitova, novi album. Da. I evo sad ovaj duet sa Cecom i još par ekskluziva koje nećemo baš otkrivati, da, koje nas možda čekaju do kraja godine. Da su te pitali na početku 2024. da li bi potpisao pola stvari od ovoga? Realno, potpisao bi pola. Dosta smo radili ove godine. Je izašao moj prvi debitantski album. Pre toga sam imao stvarno mnogo singlova koji su svi bili hit singlovi, ali ovo je prvi album. Na tom albumu se našao taj duet sa Cecom koji je, sada mogu slobodno već da kažem, prošlo je pola godine od kad je izašao, postao hit godine. Tako da, jako sam zadovoljan i dosta prilika mi se otvorilo i jednostavno vrate na koje ranije nisam mogao da uđem, sada mogu. Rekao si da je šansa za taj duet abnormalno mala. Međutim, šta se desilo? Ona je umeđu vremenu bila na tvom koncertu jednom prilikom, a kasnije evo vidimo i saradnju i hit. Pa da, Ceca i ja imamo neki prijateljski odnos još od ranije. Nući i ja, moj kolega, smo najbliži kolega, smo napravili taj prvi neki trap koncert u Beogradu na kojem je bilo 7000 ljudi i to je naš inače prvi koncert bio i to je stvarno bilo prelepo i predobro i kao jedan od gostiju došla je Ceca Rožnatović koja je došla nas podržiti u momentu kada su stvarno sve starije kolege nekako skoro sve osudile to što mi radimo, a Ceca je jedna od retkih koja je zapravo dala podršku tome i ja tu godinu dana nakon toga se desio taj duet između nas koji je u megalomanskim ciframa.
A šta misliš, evo sad da kažeš, osudili su? Zašto osuđuju? Imajući u vidu da sada izvođači mlađe generacije, koje mi danas imamo čast da ugostimo u našoj emisiji, nekako te trendove diktiraju. I uvek se nađe neko ko kaže, pa dobro, to nije ta muzika, to nije. Kako gledaš na sve te komentare i šta misliš zašto postoje? Pa ja mislim da ljudi to osuđuju zato što im nije dovoljno približno ili dovoljno jasno. Nekada može da bude stvar u razlici u godinama koja je jasna. Također može da bude i dosta nekih različitih stvari koje karakteriše svakog čoveka, kao što su, ne znam, ljubomora ili zavist ili sueta, na primjer. A može jednostavno da bude to da ljudi ne mogu da jednostavno dođu na taj nivo, kao na primjer što ja lično ne znam, ne slušam neki određeni tip muzike, ne slušam, na primjer, klasičnu muziku. I iz toga ja ne mogu ništa da kažem o njoj. Nisam sebi ni dao šansu da je razumem. I mislim da je to isti problem sa tom nekom starijom generacijom koja sebi nije ni dala šansu da se zapravo ovo što mi radimo njima dopadne. Rekao si da je stvaranje muzike zapravo stvaranje zabave. Da li ti je bilo zabavno u saradnji sa njom i da li si očekivao iskreno da će ovoliko pesma uticati na sve nas koji smo je čuli? Jako mi je bilo zabavno i poprilično profesionalno i lako je tekla cela saradnja s njom. Ona žena stvarno zna šta radi i jako je pozitivna duhom. Zanimljivo je bilo i snimanje tog spota. Da, preterano zanimljivo. Može da nam otkriješ nešto? Pa, na primjer, prvi put na tom snimanju spota, pošto inače meni su kao rekli, znaš, Ceca, ona će samo 2-3 sata da ti bude tu na snimanju. Da, ona nema strpljenja za to. Da, kao ona nema strpljenja, kod ono Ceca ostala 17 sati na snimanju. I toko smo se zezali, družili i napravili od toga jednu prelepu zabavu iz koje je izašao jedan projekat koji je stvarno napravio rekorde ove godine. I izazvao velike komentare, to si primetio. Tako je. Da, i kako si reagovao? U početku zaista je bilo tih nekih komentara. Pa, šok je. Razlog tih komentara je bio šok zato što je Ceca legenda starije generacije. Ja sam neko ko je jedan od najpopularnijih u toj mlađoj generaciji i taj spoj jednostavno morao da bude bum. I uglavnom su tu razliku u godinama komentarisali, jako se Ceki drži, on izgleda kao da je moje gojište. Ali to je glavni razlog. Međutim, ja sam znao, pesma je dobra, znao sam da će se slušati. To je pesma koja je sada gde god da se pusti u regionu ili u Evropi gde je naša dijaspora, to je glavna pesma. Tako da, to je to. Možeš da budeš ponosan, ali ima još jedna vrlo interesantna priča, Stefane, a to je da kada ga malo ta slava sada ponese i uspeh, baka je tu da to sve, jel tako, spriječi, da ga spusti na zemlju, jel da? Tako je, vazda. Ja smatram da je normalno leteti, ali uvek moraš da imaš nešto, to će da te utemelji nazad. Jer bez toga si samo balon koji će na kraju da pukne, a ja imam sreću da imam svoj temelj. Kako izgleda taj razgovor sa njom? Pa ono uvek... onako, kao da mi brani da maštam nekad. Uvek ja kažem, ja se sećam, ja kad sam bio klinac, ja sam babi govorio, baba, ja ću budem milioner sa 22 godine. Ona meni, joj ću ti, dete, nemoj da maštaš, nemoj mi dižeš pritisak ti. I onda, ali to je meni uvek trebalo, jer ja kada preterano poletim i kada preterano uđem u taj gaz, ona me spusti i ona mi povuče tu ručnu kočnicu. I shvatio sam vremenom koliko je to zapravo važno. Ja sam to zamerao ranije, mislio sam da mi sklanjaju sunce koje me greje, ali sam shvatio zašto su to radili. Da, svi mi negde sanjamo da će zlatna kiša pasti na nas. Tako je. Ali dobro je da imamo uvijek nekog pored sebe da nas vrati u tu neku realnost. Tvoja baka je tu za tebe, ali ipak, da li si zadovoljan? 23 godine sada, je li tako? Najavio si penziju u 25. godini. Je li to malo prerano? Pa nije. Ja smatram da nije. Ja sam s muzikom počeo da se bavim od moje 15. godine, a od 16. godine sam popularan. Tako da ja imam ozbiljan radni staž u muzici. Mislim da ja sam hiperambiciozna osoba i mislim da mogu mnogo uspeha da postignem na mnogo životnih polja. Ja sam započeo dosta biznisa mimo muzike koji sada mi doprinose mnogo prihoda i uopšte ne razmišljam o tome da li mi je rano da uđem u penziju. Ako bi se penzionisao, samo bi prestao da nastupam. Da li se to odnosi na penziju u glumačkoj karijeri?
Ne, to je nešto što bi volao, u čemu bi volao da se ostvarim koliko je muzika. Da, rekao je da želi u stvari muziku da zameni glumom, je li tako? Tako je. Da li je Aljoša u klinču rekao svoju posljednju reč? Aljoša, pa sve više, koliko vreme prolazi, sve se više poistovećujem sa Aljošom. Tako da, na kraju će da ispadne da nas ista sudbina čeka, ali ono što je definitivno je da ja želim glumom da zamenim muziku u jednom momentu, zato što trenutno imam osjećaj kao da me to više radi. Aljoša ili Mihajlo, da li si spreman za jedan kratak upitnik? Ajde. E sad, zamoliću naš bend da pridoda drami malo, ako može. Da prati ovaj upitnik, ali imaš samo 5 sekundi da odgovoriš. Da. Dobra uloga ili dobra pesma? Dobra uloga. Vožnja biciklom ili autom? Biciklom. Dobar nastup na Primorju ili romantičan dan, recimo, u Oslu? Romantičan dan u Oslu. Cobi ili jala, brat? Ovo, šta sam to sam pisao. 4, 3, 2, 1. Cobi. Cobi, dobro. Cobi je doktor dres srpske scene. On je stvorio sve, tako da... Koliko ti on pomogao u tvojoj karijeri? U moji ništa. On je imao 0% uticaja na moju karijeru, zašto nikad nismo sarađivali zajedno. Ali zapravo njegov doprinos meni je bila ta inspiracija koju sam video kroz njegovu muziku i njegov rad. On je neko koji je naš stil muzike, koji je sada najpopularniji, pretvorio u to. I njega bukvalno zovu doktorom Dre naše scene, tako da... A filmska muzika, da li ti je bliska? Nije toliko, ali to je možda polje u koje bi isto ušao. Jel da? A kad se završi taj neki kadar, kada snimiš to što je reditelj tražio, da li budeš zadovoljan i kažeš, ma ja, moglo je bolje? Uvijek kažem, može bolje. Ja mislim da dve najgore reči u srpskom rečniku koje neko može ti kaže svaka čast. Ja uvijek smatram da može bolje. Da, a evo, imam neki osjećaj da verovatno si oguglao posle svih ovih godina, ali koliko brineš o tome šta će ljudi reći? Evo, društvene mreže, svi imamo pravo da kažemo šta mislimo, da ostavimo komentar. Pa baš zato što imamo pravo da svi kažemo šta mislimo, ja to pravo nikom ne želim da oduzmem, ali isto tako zadržam svoje pravo da mislim šta želim. Moram da ti kažem da jako dobro prihvataš kritike i da uvek gledaš da spustiš tu loptu. Uvek, da. Uvek. Nema potrebe nikada da se dodaje benzin u vatru. Neko sa 40-50 godina bi mogao da nauči nešto od tebe na tom polju. Možda, ne znam. Ali dobro, sigurno nekad osjetiš to, pa jao, zašto tako to komentariš? Ako recimo, ne, naravno, ljudski. Nešto, i ti umeš da nešto kažeš iz svog života i da to izazove lavinu komentara. Naravno, ja to razumem. Neke stvari su ljudima strane i ja moram jednostavno da živim s tim. Ko hoće da me razume, može, ko neće, ne mora. Ali kad su eto neke lične stvari, uvek naravno ume da me pogodi. Ali odlika mene kao muške osobe je da kontrolišem svoje emocije i svoje reakcije. Sjajno, sjajno. Lepa poruka. Da. Za kraj, samo da te pitamo koji su planovi do kraja godine. Nastupi? Biće dosta nastupa i jedan vrlo poseban koji ćete moći da... O kojem će ljudi saznati. Da, o tome još ne možemo da govorimo, ali nešto je ekskluzivno. I izaći će to jedan EP sa 4 pesme. Tako da, to je plan do kraja godine. Sjajno. Želimo ti mnogo uspeha u nastavku. I da se ne penzionišeš u toj 25. i nastavi da glumiš. Da, bar toliko vidjet ćemo. Da, da, da. Hvala. Hvala ti. Najlepše. Rad na sebi je veoma važan i ukoliko želite da radite na sebi i ojačate svoje telo i dobijete one vretenaste mišiće, imamo za vas jednu dobru preporuku. U pitanju je pilates. Treneri kažu da se lako savlada i da potom možete i u kućnim uslovima da vežbate. Naša Aleksandra će nam reći koje su to još prednosti bavljenja pilatesom. Aleksandra, zašto treba odabrati ovu vrstu treninga? Tako, Jelena Stefane, pričamo o sve popularnijoj temi kod nas. U pitanju je Pilates. Moj sagovornik je Nikola Janković, osnivač Pilates studija. I eto, on će nam reći danas zašto je Pilates dobar za naše telo, ali i za naš um. Nikola, hvala ti što govoriš za našu emisiju. Hajde da krenemo od toga. Negde svi danas živimo u savremenom dobu, provodimo puno vremena sedeći za kompjuterom na poslu. Koliko nam Pilates može pomoći u tome i kome najčešće preporučujete bavljanje Pilatesom? Tako je, lepo ste rekli. Živimo u vremenu gde imamo jako puno rada na kompjuteru ili na telefonu, što je doprinelo raznim problemima, uključujući i bolove u leđima. Mislim da sve više ljudi ima problema baš tih sa leđima
i mislim da je Pilates jedna od stvari koja može itekako da pomogne u tim stvarima. Međutim, to nije jedini benefit Pilatesa. Pilates se preporučuje apsolutno svima, i početnicima, i profesionalnim sportistima, uključujući i trudnice, i tinejdžere. Nema granica starosnog doba, tako da mislim da svako može da krene sa Pilatesom i da će svako vidjeti rezultate. Preporučuju se Pilates i kao preventiva, eto, u kojim slučajevima? Tako je. Pa preventiva prevashodno ljudima koji se bave sportom. Svim profesionalnim sportistima, ali i ljudima, recimo, koji se bave skijanjem ili nekim ekstremnim sportovima, gde kod Pilatesa možemo raditi određeni broj vežbi kako bi sprečili eventualne povrede ili neke nepredviđene situacije. Isto tako se koristi i u oporavku i kod ljudi koji imaju, da kažem, neki post period. Jednostavno, Pilates ima jako pun broj vežbi i kroz različite opterećenja možemo prilagoditi način treniranja svim kategorijama ljudi. Tu je i mentalni fokus koji se može postići Pilatesom, ublažava stres i anksioznost, svi vodimo računa danas o tome, pa eto, na koji način može pomoći Pilates u tome? Apsolutno, apsolutno. Važan faktor Pilatesa jeste disanje i puno vremena provodimo da naučimo ljude kako se pravilno diše, duboki udah i duboki izdah. Sve vežbe koje radimo prate ta disanja. Nema skraćivanja disanja i nema skraćivanja pokreta. Samim tim uspevamo kroz trening da umirimo i duh i telo, a i ovaj ambijent koji vidite je napravljen upravo tako, da kada dođete kod nas, možete ostaviti telefon sa strane, isključiti se nekih sat i po vremena i biti ovde sa nama. Da, potpuno se posvetiti vežbanju. Hajde sada za kraj da i našim gledaocima pokažemo tu neku jednostavnu vežbu Pilatesu koju mogu da rade kod kuće. Tu su instruktorka i dve devojke, pa hajde one mogu da rade, a ti da objašnjavaš. Da. Trenutno vežbe koje rade se zovu split serije. Koriste se za jačanje donjih ekstremiteta, gluteusa i stomaka. I ovo možete raditi u svakoj kuhinji ili kući uz pomoć papirne maramice koju postavite ispod jedne noge, koja bi služila zapravo kao kod nas reformer, to jest ovaj deo gde se nalazi desna noga i koji se pokreće. Jednostavno postavite papir ili krpu ispod noge i možete uraditi apsolutno sve kod svoje kuće. Hvala najlepše devojkama. Eto, ovo je koristan neki savet za rad vežbi kod kuće, sve ostalo mogu da dođu kod vas i da ih naučite svim ostalim vežbama i da zajedno vežbate. Eto, čuli smo koliko je Pilates koristan kako za naše telo, za naše mišiće, bolje držanje, ali i za taj mentalni fokus i neko rasterećenje od anksioznosti i svega onoga što savremeno doba nosi sa sobom. Nadam se da smo dali neke savete kako vama, Jelena i Stefane, tako i našim gledaocima. Toliko za uključenje. Hvala, Aleksandra, hvala ti najlepše. Evo, mi smo počeli već ovde da vežbamo. Posebno nam je važno to mentalno razgibavanje. Da, da mi da nastavimo sa muzikom, jel da? Može. Nekako danas baš imamo muzički gosti, pevamo. A ko peva, zlo ne misli, jel tako? A sada je sa nama dama koja čim stane na scenu potpuno zaboravi na sve brige i nikad ne pokazuje znakove umora. Jedna je od najpopularnijih pevačica mlađe generacije. A vi se pripremite za razgovor o muzici, karijeri i o tome kako izgleda život iza reflektora. Neka muzika govori sama za sebe. Slušamo najpre Aleksandru Mladenović koja nam kaže poželi sreću drugima. I'm not afraid to die.
Aleksandra. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Došla. Hvala ti što si deo našeg jednog dobrog dana. Zadovoljstvo mi je. Što si izdvojila svoje vreme. Da, da li si ti poželjela sreću nekom drugome kada je nisi baš ti imala? Naravno. Nije bila na tvojoj strani. Naravno. Naravno da jesam. Kako si? Kako provodiš ove dane? Ima li mnogo nastupa? Mi smo rekli na početku da i kada si umorna, kad izađeš na scenu, ti sve zaboraviš. To je istina. Sve svoje probleme i da kažem, nemam ja nekih problema, ali ono, život je to. Da. Tako da probleme i muke ostavim kod kuće i dođem da uveseljavam narod. Jer prosto sam ja tu zadužena da oni budu srećni i veseli, a ja sa njima. Tako da ne dozvoljavam nikada da se vidi ako sam tužna, neraspoložena, šta god od toga. Uvek kažu za tebe prava je vrednica. Tako je bilo od kada si bila mala pa sve do danas. Koliko je ta posvećenost poslu tebi bitna? Umeš da zaboraviš na da kažemo, umor, ali odakle onda nalaziš inspiraciju? Ja sam satkana od ljubavi. Prosto nekako svu svoju inspiraciju da kažem, to što volim da radim i što sam vredna, nekako mene ljubav pokreće. Da li to bila ljubav od strane prijatelja, ne mora to da bude partner, ali nekako prosto volim da radim i za mene. I ljubav, naravno, publike koju osjećam. Naravno, ljubav publike, tako je. Tu mogu da kažem slobodno da sam jako voljena i srećna što se toga tiče. Tako da, za mene, kad sedim i ništa ne radim, izgubljen i promašan dan. Pa da, Stefan kaže da si vrednica i zaista jesi. Znamo da si pričala, da si kao mala radila i na njivi pomagala. Jesam. Da, od 11 godina si počela da se baviš pevanjem. Sa 11 godina, tako je. Tako je. Sa 11 sam počela da se takmičim, da idem po takmičenjima kod nas isto u kraju, u Žitorađi. Mislim, okolina Žitorađa, ali sa 14 sam zvanično počela da radim veselja, da nastupam, da ono. Znam da ti je uzor Ceca. Šta ti je Ceca savjetovala? Jesi je pitala za savjet? Naravno, kad sam se takmičila, Ceca mi je puno, puno dobrih i lepih savjeta dala. Da budem svoja, da. Tako sam i ja sa njom sada u njenoj emisiji pričala. Malo sam promukla. Vikend je bio naporan. Bilo se, da. Da. Baš sam pričala, ja želim i dan danas i sada da stvorim svoj identitet, da budem Aleksandra Mladenović, da me ne upoređuju ni sa kim. I prosto to mi je nekako najvažnije, da ostavim svoj lični pečat. To mi je ona savjetovala, da svaka kopija je bleda kopija i ja se slažem apsolutno sa tim. Ja ne želim da budem ni Ceca, ni niko od tih velikih imena, da kažem, jeste da je Ceca moj uzor, ali ja želim da sutradan ja budem nekome uzor i da ostavim neki svoj lični pečat. Imaš dva albuma, je li tako, do sada? Tako je, dva albuma za sada imam. I da li planiraš da ideš na treći album ili više na to da pesmu po pesmu izbacuješ? Pa nekako prvi album je, da kažem, bolje prošao tako kad sam izbacivala pesmu po pesmu, jer ovako daš ceo album i mnogo dobrih pesama prođe da se ni ne čuju. Bukvalno baciš neku dobru pesmu. Da, uglavnom tvoje kolege se odlučuju da tako pesma po pesma ide. Jeste, tako da sad stvarno nisam razmišljala kako ću, ali svakako da je u planu taj treći album. I uveliko radim na tome, što na nastupima, što u studiju, tako da malo sam u studiju, malo na svirkama, ali ja se nadam da će sledeće godine. Koliko je teško danas imati hit? Imajući u vidu da zaista ima dosta mladih izvođača. Pa da, danas pevaju svi koji znaju i koji ne znaju. Svi znaju danas. Ali tebi nije toliko teško. Svi znaju danas da pevaju. Nažalost, mislim, to je postalo onako baš, ne znam, ja to ne volim. Ali ne pratim te trendove i ne pratim to što se danas sluša da bi bilo hit i nešto. Mislim da kvalitetna pesma uvek nađe svoj put i da će i da ne bude sada hit, mislim da će za par godina neka pesma morati. Kako prepoznaješ, kako znaš da je to ta pesma? Ja po osjećaju. Po osjećaju, da. Ja po osjećaju biram pesme i prosto ne moram da je čujem nekoliko puta. Ja volim da to jednom čujem i ako se to meni odmah sada dopadne, onda je to to. Ako ja moram da je slušam više puta,
onda to nije to. Jedna tvoja koleginica baš u ovoj emisiji je rekla ko danas napravi album, njemu svaka čast. U smislu da je i teže nego što je to bilo ranije. Ti već imaš dva iza sebe, planiraš treće, tako da kažemo. Bože zdravlja. Bože zdravlja. Ali još nije odlučila da li će ići pesmu po pesmu. Da. Ali svakako će se sklopiti u treći album. Mm-hmm. Da. Da. Da li možda planiraš i neke veće nastupe u budućnosti? Da li... Bože zdravlja. Bože zdravlja. Mislim da svakako da planiram i to mi je želja, ali fale mi pesme, fale mi još jedno dva albuma da bih mogla da držim ono... Mislim, ja imam i sada velike nastupe i sve super, ja sam tu zadovoljna, ali da bih neke dvorane, koncerte malo veće, treba... Je li to vrhunac karijere? Tako je. Tako je, za mene, to je kruna karijere. Divno izgledaš i koliko negde vodiš račune, koliko smatraš da je i taj fizički izgled bitan za posao kojim se baviš? Smatram da je bitan svakako, ali nekako... Ja znam da sam ja i slatka i mlada i lepa i sve to super, ali mi je nekako bitno da kad izađem da ljudi budu... zadovoljni mojim pevanjem, da budu oduševljeni više time nego sad ja nešto da pokazujem fizički izgled i to treba da gleda moj momak, muž, sutra. Ali svakako da je važan i fizički izgled i negovanje i ta neka linija, da kažem. Pomenula si momka, tvoj privatni život je... Moj je život mrtvo more. Nije valjda. Boga mi, mediji su veoma zainteresovani, da. Jesi li uspjela da odvojiš taj privatan od profesionalnog života? Jesam. Jesam. Dosta sam se opekla i dosta sam tih, da kažem, izbora pogrešnih pravila. Imala sam dosta pogrešne izbore, da kažem, što se ljubavi tiče. I dugo sam sama i planiram da ostanem tako još neko vreme sama, da uživam u tome, da uživam... da prosto se posvetim sebi, svojoj karijeri. Bila sam posvećena ljubavnom životu, te gdje je ovo ili ona i tako. Sad ne želim to. Sad želim da se posvetim maksimalno sebi. I to i radim evo već od maja meseca do sada. Uživam, bavim se karijerom i mnogo sam srećna. Mogu vam reći da mi je mnogo lepše bez partnera nego sa partnerom. E pa dobro, ali to je taj rad na sebi i rad na svojoj karijeri, ali ti si često i govorila o tom značaju odlaska kod psihologa, razgovoru sa nekim i naravno, tome da ne samo da je bitna ta fizički izgled, nego da je bitna i ta mentalna higijena. Pa meni je najbitnija unutrašnja lepota kod čoveka. Ta unutrašnja lepota i ta, da kažem, i to sve što dolazi iz glave je mnogo bitnije od onoga što spolja izgleda. A što se tiče psihologa, naravno da i dan danas odlazim i to nije sramota. Mislim da svaka osoba treba da ima svog psihologa, psihijatra, šta god je kome potrebno, kao, znaš. Ali ja se toga ne stidim i meni dosta pomaže, stvarno, da... Sazrala sam i učim i radim još uvek i radim na sebi. Sjajno. I sjajan si primjer u tom smislu, zato što svima nama treba razgovor sa nekim. A neki bližnji možda i nemaju vremena u današnje vreme ni da nas nemaju, ni saslušaju. Ni razumevanja. A možda i ne znaju, ne znaju da ti objasne kao što će psiholog da objasni. Tako da, stručno lice. Stručno lice je stručno lice i mislim da to nije ništa strašno i da svi ljudi i koji imaju problem i koji nemaju problem da trebaju da imaju svog psihologa. Tako je. Hvala ti najlepše na ovom gostovanju. Hvala i vama. Slušamo te i dalje. Šta nam sada pevaš? Pevam moju pesmu Ničija. Ničija. Tako je. Baš ono što si nam sada i rekla, kako se osjećaš. Da. Tako je. Tako se osjećam. Da. Izvoli. Izvoli. Jedan dobar bend i Aleksandra Mladenović. Zovem te u ovaj sitan sat. Javljaš se, al ne čujem tvoj glas. Uskoro će svanuti, al ja još nisam umorna. Ove noći ponos napušta. Stop.
vas budim, ali ja nemam više gde. Otkad si njenja glumim, da sam dobro, al umire. Yeah, pa to sam samo ja. Neka tvoja sada ničija. Reci bilo šta, budi grub, jer ja putujem do dna. Znam da je ona kraj tebe, da li spava s moje strane, da li je bolja od mene. Reci joj da sanja, da pogrešili su broj. Uteši me noćas, jer si nekad bio moj. Najlepše. I ostajemo u svetu muzike. Ostajemo, naravno, muzika danas. Jedan divan jubilej. Snežana Đurišić ove godine obeležava 55 godina svoje bogate muzičke karijere. Tim povodom publici je priredila velike solističke koncerte u MTS dvorani. Sinoć je održan prvi koncert, a večeras publiku očekuje još jedno muzičko druženje sa jednom od naših najvećih muzičkih zvezda. Naš posetilac ovog vikenda bila je Aleksandra Todorović. Evo šta je zabeležila. Tokom svoje karijere, duge 55 godina, Snežana Đurišić je od publike stekla epitet kraljica narodne muzike. Prepoznatljiva je po velikom broju hitova, a sa samo 7 godina prvi put je uzela mikrofon u ruke. Ja onda onako ne dišem, gledam u pevačicu koja peva i verovatno je ona primetila taj neki takt nogom koji sam davala ili šta se tu već desilo. I samo me uzela za ruku. I pošto tu i mikrofon i tada nisu mogli da se skinu, na stolicu su me popeli da bi mogla da dohvatim taj mikrofon. I onda sam ja pevala dve pesme. Od tada sam svaki subot išla u tu kafanu, jer moram da pevam. Nikad izvini, rekla ti nisam. 55 godina muzičke karijere obeležava na mestu gde je gradila svoje prve muzičke korake. Sa samo 9 godina našla se na ovoj bini, sada MTS dvorane. Kada sam došla večeras na probu tonsku, nećete verovati, videla sam sebe, čak se sećam i te neke tunike i pantalona koje sam imala na sebi kada sam menjala Lepu Lukić ovde na jednom festivalu i kada je ta pesma pobedila. Ja ne mogu to rečima da opišem, to je posebna emocija i baš sam onako i zadovoljna i srećna što je baš opet ovaj uvek za mene će biti dom sindikata. Hvala vam što ste ovde. Hvala vam što imate poverenja u mene kao pevača, što volite moje pesme. Roditelji su je podržavali u građenju velike karijere, a danas su tu i njena deca i unuci. Podrška porodice je uvek najvažnija i jedina prava. Za mlađe kolege uvek nađe vremena za pravi savet. Uporno da se radi, vrednost, vredan rad, upornost i sreća. Potrebna je sreća.
Bila je prvak Jugoslavije u judou, trenirala je košarku, plivanje, obožava skijanje i pripreme za sam koncert deluju podjednako zahtevno. Za koncert se ne pripremam na taj način. Za koncert treba da se odmorim, jer pre toga je baš stresno i onda taj dan, dva pred koncert zaista sam onako odležala i odmorila se i sad sam orna, jedva čekam da izađem na pozornicu. I baš kada smo pomislili da mora imati tremu pred ovako značajan koncert, ipak nas je razuverila. Nepoznata mi je ta emocija, hvala Bogu. Veliki broj hitova obradovao je poštovaoce pesama Snežane Đurišić, koja iznova potvrđuje da su talenat, kvalitet i rad jedini ispravan put. Pa lepo, večeras je još jedan koncert, tako da, Stefane, izvoli. Sezona puna koncerata. Puna koncerata, a sa promenom sezone uvek znamo da je taj neki trenutak da osvežimo garderobu i izvadimo onu koju smo pred leta odložili. E sada, ljubitelji mode umeju da kažu da ona nije samo ono što nosimo, već i način kako izražavamo ljubav prema sebi i kreativnosti. Zato postavljamo pitanje kako da ljubav i moda budu u savršenom balansu ove jeseni. Naši gosti danas će nam pokazati kako malo kreativnosti može da napravi čudo, na koji način korišćene stvari možete pretvoriti u trendi komade, kako uz male intervencije možemo osvežiti naš ormar i ispratiti najnoviju modu ove jeseni. Sa nama dizajnerka Emilija Zdravković i dizajner Milan Lađević. Izvolite. Udobno se smestite. Pre nego da vas pitam, imam ovde dva divna modela, međutim, ona su po mnogo čemu specifična. Kažite nam o čemu se radi. Ajde, davi mi vreme. Pa, prva jakna ženski model je jakna koja je ranije bila bomber jakna, nešto što je imao skroz drugu funkciju, onda je reciklirano u nešto što je moderno, savremeno, uz minimalne dorade. I što može da se nosi ove jeseni, je li tako? Može stalno da se noći, to je prosto vanvremenski komad. Mm-hmm, klasika, dobro. A što se tiče moje jakne, to je jedan prekrivač za krevet koji je star preko 20 godina, koji sam ja ponao kada sam krenuo od kuće i prosto više nije bio u funkciji, tako da ja sam izvukao zdrave delove, plastificirao ga da se ne bi dalje habao i napravio jaknicu koja me plasirala i u finale. Koja je zaista originalna i savršena. U finalu gde? U finalu takmičenja Boris Nikolić, nagrada za savremeni na Belgrade Fashion Weeku ove sezone. Znači, osim starih stvari, ni prekrivače stare ne treba da bacamo. Sve zavisi od kreativnosti. Ko ume, mi generalno od svega možemo da napravimo nešto što je dopadljivo, zanimljivo i da prosto doprinesemo ovaj održivoj modi i sektor održive mode na Belgrade Fashion Week. E, to je ono najvažnije. I moda više nije samo moda, nije samo dizajn, nego je stvar i o porukama koje se šalju na svakoj nedelji mode. Dakle, uvek imamo neku poruku. Jedna od tih poruka je svakako Emilija i to je održivi dizajn. Da, mi imamo kroz cirkularan dan, kroz sektor održive mode, da upoznamo ljude na koji su to novi načini za reciklažu odeće. Da prosto nijedan artikal iz kuće nije za bacanje. Samo možemo da damo novi život, novi životni vek. Prosto nema potrebe za pravljenjem većeg otpada ako možemo uz malo kreative da napravimo nešto skroz novo. Da, i vi pokrićete tu razne društveno angažovane teme. I govorila si, Emilija, i kroz modu i o bipolarnosti, je li tako? Ja, pa ja kroz modu želim da ljudima skrenem pažnju na velike probleme sa kojima se suočavamo u svakodnevnici. Znači, moda nije nešto samo što se nosi. Moda nije nešto samo što je jedan brz proces masovne proizvodnje. Moda mora da ima poruku i moda mora bude nešto što će ljudi da razumeju. Da razumeju da iza odjednog komada postoji velika priča. Velika priča o tegobama ljudskog uma, o nekom socijalnom problemu. Prosto o nečemu sa čime se suočavamo svaki dan na redovnom nivou. Da li je ovaj novi koncept održivosti u modi pomogao vašem kreativnom izražaju?
Pa jeste, generalno. Mislim, sektor održavanja modena Belgrade Fashion Weeku ima dosta stvari u sebi. Tu imamo Perwall Fashion Inkubator gde se mladi dizajneri isto takmiče. Imamo takmičenje na kome sam ja, to je Boris Nikolić. Imamo cirkularni dan, imamo cirkulator i ove godine imamo i izložbu u sklopu Ćirilica u pokretu, ako nisam. U sklopu izložbe grafičkog kolektiva. Da. I to je sjajno. I sada, evo, mi jesen je i vadimo tu garderobu od prošle godine i kažemo, ja, ovo nije više u modi, šta da radimo? Ajte, dajte nam neki savjet. A mi bismo vas pozvali da 24. oktobra to donesete na jednu interesantnu radionicu u sklopu Belgrade Fashion Weeka na cirkularnom danu, gde ćete imati priliku da učestvujete na dve radionice. U jednoj radionici ćete moći da donesete vaše stare stvari i da ih redizajnirate, a na drugoj ćete moći sa organskim bojama da vidite malo bolje po tekstilu. Sad, da li ima dovoljno mesta u toj radionici, pošto Jelena ima mnogo starih stvari? To volim. Ja ću da ih nosim ovako. Organizovat ću mi neko nošenje. Neko nošenje. Ja se teško odričem svojih stvari, moram da kažem, ali zaista bih voljela da mogu da ih redizajniram, da budu drugačije, da napravim nešto što je sada moderno i aktuelno. Šta je to što je ove jeseni moderno? Pa ono što, mislim, barem ja lično volim da kažem, biti autentičan je uvek moderno, jer trendovi postoje, diktiraju ih velike modne kuće i generalno modna scena, ali ne stoje svakom trendovi. A ono što uvek može da se prepozna, to je kad je neko karizmatičan, autentičan i svoj i prosto je bitno da se svako osjeća udobno u onome što nosi. A to se vidi. A to da li je nešto u trendu ili ne, to je već, ja mislim, malo i ono, prošla tema. Mi, nažalost, živimo u jednoj copy-paste kulturi gde je trend nešto što se slepo prati, bez autentičnosti, bez prilagođavanja svom ličnom stilu. Tako da, prosto... A koliko prihvatamo danas tu različitost kroz modu? Recimo, evo, kada bih nosila sada kroz grad ovu tvoju jaknu koja ima te divne na ramenice i tako, da li bi me gledali da sam ono, neprilagođeno obučena za jednu dnevnu kombinaciju? Uvijek će neko gledati. Da? Kažem, uvijek će biti ljudi uvijek koji će ima gledaju. Ljudi, naravno, koji će tako reagovati. Nama je bitno da smo mi da su ljudi koji sa nama rade i koje bismo pomenuli ovog puta, to je Ministarstvo zaštite životne sredine i UNDP ili ti United Nations Development Program prepoznali značaj našeg događaja i pomogli nam da bi što manje ljudi tako gledalo kad budemo prolazili kroz grad sa redizajniranim. Emilija, samo za kraj, u Rimu, kako je u Rimu na modnim pistama? Najlepše na svetu. Jel da? U Rimu sam prikazala kolekciju apnea koja se pokazala na prošlogodišnjem, to jest prošle sezoni Belgrade Fashion Weeka. I tu kolekciju sam isto radila po principima održave mode sa prirodnim materijalima. I osim prirodnih materijala koristila sam kućni otpad. Stare kabelove od pegli, televizora, prosto svega što sam mogla da nađem. I prosto sam program inkubatora podržava mlade dizajnere da što više, što raznovrsnije ulaze u održivu modu, da pronalaze nove načine za rešavanje otpada što kućnog, što tekstilnog. Hvala vam, divna je poruka, divno je to što radite. Mi vam želimo mnogo uspeha. Hvala. I zvaćemo vam za neki savjet. Da. Šta da radimo? Da. Gledate i dalje Jedan dobar dan. U toku je Superliga Srbije za žene. Fudbalerke Crvene zvezde imaju ubedljivu prednost za sada. Idemo do sada do Marakane da vidimo kako one treniraju. Tamo je naša Aleksandra Todorović. Aleksandra, kako protiče trening? Tako je. Nalazimo se na stadionu Crvene zvezde. Trening naših crveno-belih fudbalerki kreće za nekih pola sata. Ovde su nas dočekale reprezentativke Srbije u fudbalu i fudbalerke Crvene zvezde Nina Matejić i Sofija Sremčević. Pa hajde odmah da krenemo od toga. U toku je Superliga Srbije za žene. Crvena zvezda ima ubedljivu prednost. Imali ste u protekloj nedelji utakmicu protiv Sloge Zemun. 5 golova razlike, obe ste dale po gol. Eto, hajde da se vratimo negde u prošlost. To zanima verovatno sve gledaoce. Pa da vas pitam, otkud uopšte motivacija da trenirate fudbal? Pa kod mene je to bilo pošto su u porodici i tata i deka igrali fudbal i onda su me stalno vodili po nekim terenima, pogotovo deka. Jednostavno to neko društvo ispred zgrade, škola i ne znam šta ću. Sve sam probala od sportova, odbojka, tenis, a on nekako me najviše drža fudbal i to je moralo je da se igra fudbal.
A Nina, da li se ljudi iznenade kad čuju da igrate fudbal? Pa da, meni je za početak, svi su iznenadili kada su vidjeli da se bavim fudbalom. Bilo je malo čudno zašto je devojčica bavi fudbalom pored toliko ženskih, da kažem, sportova, ali eto, tata je igrao fudbal, brat takođe, i gledavši njih na svim tim utakmicama, nekako ta želja za fudbalskom loptom je prevladavala sve ostalo. Divno. Da li imate publiku na utakmicama? Primećujete li negde da su poslednje vreme brojniji na tribinama? Da, pored roditelja i da kažemo deca iz omladinske škole koji uvijek dolaze da gledaju. U zadnje vrijeme stvarno se popravila situacija i sve više i više ljudi, pogotovo kad, na primjer, igramo derbi protiv Spartaka i Subotice. Stvarno ove tribine bukvalno se popune, nema gde da se sedne. Da li publici primećujete, to jest među navijačima, više žena ili muškaraca? Pa kao što je Sofija napomenula, tu dolazi puno porodica da gleda, roditelji, mama, tata i sva ostala rodbina, tako da ne mogu da kažem da ima više žena ili muškaraca, to mislim da je onako izjednačeno, bude puno prijatelja, od tih prijatelja spadaju i drugarice i drugovi, tako da 50-50 je. I da li, koliko vam je uopšte izazovno da se evo negde bavite ovim, kod nas generalno, muškim sportom? Pa, generalna situacija, ja mislim da većina sportova je, da kažemo, muška i da je zaista damama teško da se izbore za neku poziciju, ali mislim da se pomera i mislim da to stvarno napreduje, pogotovo u Evropi, i mislim da idemo ka nečemu da je stvarno, kao što je Fudbalski savez baš odradio kampanju da fudbal je za devojčice, i da mislim da ljudi to polako prihvataju. Hvala vam puno na ovom razgovoru i želimo vam puno sreće u nastavku takmičenja Superliga Srbije za žene. U subotu vas očekuje utakmica protiv TSC-a. Želimo vam puno sreće. Eto, ove dve divne devojke i ceo tim fudbalerki Crvene zvezde je sjajan primer, eto, svim devojčicama koji žele da se oprobaju ili igraju ili tek žele da igraju fudbal. Toliko za ovo uključenje. Hvala ti, Aleksandra, najlepše. Vidiš, danas malo muzike, mode i sada za kraj malo i sporta. Pred nama je još jedan fudbalski spektakl. Nakon pobede protiv Švajcarske, reprezentacija Srbije igra sa Španijom, nakon što je prvi meč ove dve reprezentacije završen nerešenim rezultatom. Kakve su šanse naših Orlova protiv evropskog prvaka i u kom sastavu će selektor Stojković izvesti naš tim? Razgovaramo sa bivšim reprezentativcem naše zemlje, Nenadom Jestrovićem, i on dolazi u društvu naše kolege Nemanje Matića. Izvolite. Izvolite. Da kažem da sam impresioniran zato što su dve naše sjajne fudbalerke bile nekako uvertira za naše gostovanje. Za ovo danas što sledi, zaista, evo, u subotu smo ih gledali, Srbija, Švajcarska, i svi smo bili oduševljeni i ponovo smo, kao da nam se vratila ta vera u naš fudbal. Jesam li ja u pravu? Pa, apsolutno ste u pravu. Mislim da svaka pobjeda uvek donosi narodu i sreće, i naš narod voli ovaj reprezentaciju, tako da treća sreća protiv Švajcarske, zasluženo smo pobedili. Trebali smo isto da pobedimo u Kataru, ali nažalost nismo imali sreće, ali sve u svemu tri velika boda za opstanak u Ligi nacija, ako Bože zdravlja. Slažem se, apsolutno. Naš narod ume i da nas digne do neba, je li tako? Kad tako pobedimo, ali Boga mi, kad nema rezultata. Pre evropskog prvenstva znali smo sve. Onda smo otišli tamo, pa nismo znali njih. Pa sad opet znamo sve. Nije lako sa našim navijačima. Pa nije, pogotovo što se tiče fudbala. Mi smo onako malo gore, pa više smo dole, tako da u ostali sportovi, da li basket, da li vaterpolo, tu uvek ima medalja, ima dobrih rezultata na tim svetskim i evropskim prvenstvima. U fudbalu, nažalost, još nismo ništa osvojili od 60-ih neke. Da. Tako da se nadamo da ovim rezultatima u budućnosti. Sada, Stefane, ne znam da li znaš, ali i Nemanja i Nenad su iz Obrenovca. I obojica se bave sportom. Kako se niste opredelili, recimo, za harmoniku? Ja se, recimo, sećam svojih dečačkih dana i upravo mislim da je selektor Stojković taj koji vraća upravo ta vremena. Jer sada imamo neke mlade momke, pričat ćemo verovatno o njima u reprezentaciji. E, kada smo mi bili mladi, ovo je bio naš uzor u Obrenovcu. Mi nismo gledali tada ka, recimo, nekim inostranim asovima, već smo gledali ka našim ljudima, ljudima sa kojima smo mi odrasli, koji su nešto stariji od nas. I ja sam tada, recimo, kao dečak koji je počinjao da igra fudbal, razmišljao, kad bih jednog dana kao Neša Jestrović mogao da igram Jestrogol. Inostranac. Tako je. Da. Nekad smo imali Jestrogola, danas imamo Mitrogola. Koliko si prebrojao golova? Preko 150 je dao, 150, sigurno, da, a verovatno i više od toga.
u svojoj profesionalnoj karijeri? 249 oficijalnih golova. Oficijalno? Tako je, tako je. Jedan mi fali za 250. E, kako sada dati gol Špancima? Odigrali smo sa njima nerešeno 0-0. Oni su primili samo jedan gol u prethodne tri utakmice. Pa kako dati gol? Koga bolje da pitamo nego vas? Pa, gledajte, reprezentacija je sad, da kažemo, promenili smo par igrača. Tu fali Tadić koji je bio tu, da kažemo, alfa i omega reprezentacije. Žao mi je što je otišao na ovaj način posle Evropskog prvenstva, ali mislim da zaslužuje bolji oproštaj. Ali šta je tu je, biće mnogo teško našim napadačima davati golove bez takvog jednog individualca koji je bio, da kažem, u 80%, 90% golova on taj koji ili namestio ili postizao golove. Tadić, sad se vraćam na njega, jer mislim da će dosta faliti i Joviću, i Mitroviću, i drugim napadačima, i Vlahoviću. Jer videli smo kako je Mitrović dao drugi gol, individualna akcija. Fantastičan gol. Ali individualna akcija. Znači, nije to neko komu je pripremio gol, on je sam sebi pripremio gol. Mm-hmm. Tako da više ćemo očekivati takvih golova nego nekih idealnih pasova, ali imamo tu Samardžića koji je zamenik Tadića, pa se nadamo da će vremenom i on nameštati tako fenomenalne golove. Tu imamo i mladih igrača. Jeste, pa ja se sjećam upravo jednog gostovanja, upravo ovdje kod vas u emisiji, kada sam govorio da selektor Stojković sada prvi put, i rekao ih posle 40, pa čak Nivica Osim to nije radio, ima priliku da u trećem faktički ciklusu podmladi reprezentaciju. I on je to, po mom mišljenju, sjajno uradio. Evo vidimo Kostu Nedeljkovića koji je dao šansu. Imamo Mimovića koji kuca na vrata reprezentacije i sada dobija šansu i taj mladi 17-godišnji Maksimović, Andrija Maksimović iz Novog Pazara, momak. Upravo ovo što je Nenad govorio, mi sada očekujemo tog momka i nadamo se da će on biti ta desetka u budućnosti. Samardžić sa jedne, on sa druge strane. I ono što je po mom mišljenju najvažnije jeste da Stojković ne odstupa mnogo od tog svog stila igre napadačkog. I dalje je to tako, ali ono što je meni interesantno, recimo za Nenada, kako on gleda pre svega na to šta će biti sa Dušanom Vlahovićem kada se vrati u ovoj nekoj konstelaciji, jer nama ipak nedostaje još jedan takav napadač. Kad se vraća klasa. Vlahović? Pa, nadamo se u sljedećem okupljanju reprezentacije. Da. Pa jeste, Vlahović je, da kažemo, pored Jovića, jedini špic koji igra u velikim evropskim timovima, gdje je intenzitet dosta kvalitetniji nego u Saudijskoj Arabiji ili bilo šta, ali ja sam igrao isto u Emiratima posle Anderlekta i mogu reći da su te lige jako teške i nisu ni malo lagane. Mm-hmm. Kao što je ovdje javnost predstavila da će biti jasno, dosta teško. Nema ritma, nema dobrih treninga ili bilo šta. Tamo su sve svjetski treneri, svjetske zvezde, tako da to ne treba nikako osporavati. Ali Vlahović je potreban na reprezentaciji. Mislim da je neko ko je dosta mobilan, ko je dosta brz, zna da postiže golove. Jako mlad napadač, imat ćemo ga u narednih minimum 10 sezona, tako da od njega očekujemo dosta golova i da obraduje našu naciju. Nenade, Nemanja je u toku evropskog prvenstva više puta naglasio koliko Španci vole da zadrže tu kontrolu nad utakmicom, koliko vole da drže loptu, koliko je bitno kod nas da zadržimo strpljenje i fokus i čekamo nekih naših 5 minuta. Pa, mi smo pokazali u prvoj utakmici da možemo da se nosimo sa Špancima, da smo uzeli bod, što je bio kao kuća, što se kaže u našem narodu. Mislim da je Španija apsolutni favorit na svom terenu, da smo uvijek imali poteškoće kad igramo u Španiji. To je selekcija koja nam nikako ne leži, to moram da vam kažem. Ali jak tim. Nadamo se da... Pa, svetski prvak 2010. Evropski prvak 2016. Je li tako? 12. 16. i sad 24. Tako da u posljednjih 15 godina uzeli su 4 velika prvenstva. Tako da njima slučaju, ne treba trošiti. Oni će sada imati tu jednu, hajde da kažemo tako, u javnosti se to uvek predstavlja otežavajuću okolnost jer njima ne igra nekoliko igrača. Međutim, mislim da će... Da i kod njih ne igra nekoliko tako igrača. Tako je, i ne igraju im ove mlade zvezde mm-hmm. od kojih se najviše očekuje, koji su zaista preuzele nekako primat u tom svetskom rangu što se tiče popularnosti, poput Jamala i Williamsa. Međutim, ono što ćemo mi imati sad priliku da vidimo, po mom mišljenju, jeste apsolutno ta španska škola koju su oni Evropi i svetu nametnuli na pravi način pod De La Fuenteom. I ovo su momci koje on od 15. godine doveo do A reprezentacije, pažljivo ih selektirao.
I ovo je neki stil igre kako igra Španija. Nema tu uopšte nikakve razlike da li igraju oni ili ne igraju. To je taj ritam gdje oni melju, gdje oni imaju posjed, gdje oni pokušavaju da vam sakriju loptu, da je gurnu između linije. On je praktično sa najmlađom selekcijom i osvojio evropsku prvenstvo. Apsolutno. Mi ćemo se kratko za sada preseliti baš na mesto gdje će se sutra veče naši Orlovi susretiti sa Španijom, a u Kordobi je naš kolega Aleksandar Stojanović, pa da čujemo i od njega. Aleksandre? Kada je u nedelju uveče doputovala u Kordobu, fudbalsku reprezentaciju Srbije dočekalo je lepo vreme, 23 stepena i sada je vrlo ugodno. Očekuje se da će tokom dana temperatura dostići 25 i podeok. Međutim, u terminu odigravanja utakmice prognozira se jaka kiša, utorak uveče od 20:45. Reprezentacija Srbije trenutno se nalazi u hotelu Eurostars Palace iza mene i trenutno igrači odmaraju, a za danas od obaveza imaju u 17 sati i 30 minuta konferenciju za medije, a od 18 trening na stadionu Nuevo Arcangel, gde će se i igrati meč. Nema puno vremena za šetnju gradom koji je jako značajan u istorijskom smislu. La Mosquita je svojevremeno bila najveća džamija u Španiji i najznačajniji istorijski spomenik. Osim toga, ovo je mesto koje ima i jevrejsku četvrt i čuveni rimski most, što samo govori o značajnom istorijskom nasleđu Kordobe. Međutim, ono što je za Kordobu interesantno je da u ovom trenutku ima oko 350.000 stanovnika, a u 10. veku je imala pola miliona. Tako da je u ovom momentu ona uglavnom turističko mesto. Reprezentacija Španije drugi put dočekuje neki nacionalni tim u Kordobi. Neće trenirati danas u Kordobi gdje se igra utakmica, već će imati trening pre podne u Madridu i zatim doputovati u Kordobu. Kordoba se nalazi na nekih 160 km ka kopnu, severno od Malage, koja je na samom jugu i koja se nalazi na obali mora. Još neke informacije u vezi sa utakmicom. Stadion ima 20.000 sedećih mesta. Pretpostavlja se da će biti pun. Što se tiče reprezentacije Srbije, znate da sa timom nije doputovao Saša Lukić. I Španci imaju brojne povrede. Nema možda dvojice najboljih fudbalera u svetu ove godine, Rodrija i Danija Carvajala. Nema već poznatih Lamina Jamala, Nika Williamsa, Lenormanda, Danija Olma. Ali Španija je svakako favorit s obzirom na to da su i evropski prvaci i olimpijski šampioni. Međutim, Srbiji za pravo na optimizam daju dve stvari. Jedna je 0-0 sa Španijom u Beogradu u prvom kolu Lige nacija i druga je 2-0 protiv Švajcarske u subotu uveče u Leskovcu. Iz Kordobe za Radio Televiziju Srbije, Aleksandar Stojanović. Hvala našem Aleksandru. Pa kakva bi to radost bila da pobjedimo? Pa čak i da bude taj rezultat 0-0. Ogromna radost i mislim da treba verovati u ove momke jer ovo je proces i treba se nadati s obzirom na to da drugo mesto vodi u četvrt finale, ali mislim da je prioritet ovdje opstati u ovoj ligi. Mislim da imamo kvalitet. Nenade, nadam se da se slažete. Tako je, tako je. Mislim da apsolutno. Tebi da kažem za Pixie isto da ova dešavanja što su dešavala, mislim da je to jedan veliki igrač. Ja kad sam igrao u mladoj reprezentaciji, on je bio igrao u A timu, to je neko koga smo gledali sa poštovanjem. Mislim da ovi igrači trebaju da isto gledaju selektora sa poštovanjem. Ja sam u karijeri isto imao i trenere koji nikad nisu igrali fudbal, pa sam ih poštovao. Tako da je stvarno čast imati nekog trenera kao što je Pixi i da te vodi u Španiji. Nadam se da ćemo sutra, ali tako? Tako je. Dobiti utakmicu. Tako da, eto, što ne znam šta drugo mogu da... Je u svojoj karijeri već jednom bio koban po Špance. Neka bude i sada, da. To je ono kad smo bili deca, to je 90. protiv Španije 2-1, kad je postigao dva gola, onaj drugi slovom udarca. Falio je samo Nemanja Matić za prenosi. Hvala vam najljepše. Da bude kompletan. Sjajni ste bili. Hvala vam na ovoj analizi. Jedva čekamo utakmicu sutra. Svi smo tu ispred RTS-a. Pratimo i gledamo utakmicu Srbija i Španija. A poštovani gledalci, bilo je ovo sve za danas od nas. Jelena Pajić i jedan dobar bend završavaju ovaj dan, ali naš jedan dobar dan. Ali Jelena, najprije da nam kažeš gde nastupaš večeras. U pitanju je humanitarna akcija. Tako je, večeras nastupamo moje kolege i ja za Peđu Stamenkovića koji čeka na transplantaciju jetre. Sve stoji na mom Instagram nalogu. Sve informacije možete pronaći tamo, Jelena Pajić, da ne bi sad dužili, ali večeras je taj divan koncert i dođite.
Doći ćemo. Hvala ti najlepše. Izvolite. Hvala. Hoću s tobom da džuskam. Ja hoću s tobom da lomim celu noć. Hoću s tobom da džuskam. Jer ja znam da me voliš. Znam da me kotiš. Just